Begi. Begi live smo, jebe vam kaj svima ovde šta? Mater. Nemoj psa mojim gledalcima, kak te nije stidi? Ja, lik. Ava, ova, to je, je kurac. Gdje ste ljudi, dobro došli u novi live sa Edom. Znači, tu je Amir, tu je Juka. Mislim, bolje je poznati kao Balijander, izdajnih Bošnjaka. Treba i meni neko ime, brate. Ali nebitno, znači, večeras opet obaramo rekorde. Sinoć smo imali 16.000 ljudi na live-u, što je, ja mislim, jedan od možda top 3, da kažem, rekorda na Balkanu, ali nebitno. Nije to u stvari bitno, koliko je bitno ono što ćemo večeras pričat, jer i vas zanima, a je zanimljivo, realno. Da. A prije svega veliki pozdrav za moje goste. Vidi, vidi ko učenic. Kako uzmeš kao brate, uzmeš ovako brate, kao uzmeš čepove, kao... Čepove neke. Idu stavit sebe da ga gledam, ne mogu ovaj ukrati. Kako da isključim da se, aha, naštimo sam. Uglavnom ljudi, odmah da pređemo na temu. Veliki pozdrav za sve. Večeras u live-u, nećemo toliko pričat o Balkan Q Festu, jer ne želimo da to napravimo temom koja će se izlizati, ono, da bude spika u fazonu, aj ba smarate više s tim, razumiješ? Ona, i normalno pitanje, odmah gdje je Balka, to ću kasnije objasniti. Balke nema jer neće u live stream. Čovjek je rekao da hoće, pa neće, pa hoće, pa je na kraju opet rekao da neće. Znači, nema Balke, jebi ga, pitajte njega što neće. Bili smo se dogovorili, onda mi je napisao da neće, nemam pojma. Tako da ćemo večeras pričati o prijetnjama koje smo dobili, tačnije koje sam ja dobio. E sad, zašto sumnjam da su to prijetnje od ljudi koji su u stvari bili dio organizacije, zato, brate, što su iznijeli neke činjenice, odnosno neke podatke koje smo znali samo mi youtuberi. Znači, samo mi koji smo bili tamo na tom festivalu. Evo ga, znači, tu je Juka, more potvrditi. Istina živa. Prva stvar. Kad smo bili tamo na festivalu, znači, bili smo dole u nekom podrumu, neko sad, kao svako ima svoju sobu. Bili smo u podrumu, slušajte sad ovo, ovo je mnogo zanimljivo. Bili smo u podrumu i došao je jedan spisak. Na tom spisku je pisalo ko će šta dobiti od nagrada. Znači, znate da sam dobio onu nagradu kao najbolji gameplay kanal, znači sad mi ta nagrada vrijedi 0 bodova. Razbit će kad dođem kući. Opakada, snim ću video kako je razbijam, bol me kurat. I na tom spisku je pisalo ko će dobiti nagrade. Znači, to je već unaprijed dogovoreno sve i taj spisak je došao među nas. I za taj spisak smo znali samo mi, youtuberi i organizacija. E sad, neko ko zna za to je pisao meni na Instagram. I sad ne mogu naći te poruke, nije ni bitno. Ostavit ću vam screenshotove kasnije. U biti, poruka tom čovjeku što je meni pisao na Instagramu. Da će on mojoj djevojci poslati dokaze da sam ja imao neke afere tamo na Balkan Q Fest. Znači, druže, moja djevojka se zove Ambrazu. Jebao se sve tamo. Svako ko misli da sam, to jest svako ko ima kakve dokaze da sam ja prevario svoju djevojku ili da sam flertovo. Znači, slušajte ljudi, da vam kažem nešto. On je to krio dugo vremena, ali bila je moja žena tu. U stvari ona nije bila tu. Krije to dugo vremena je krio. Volku kurčinu jedin imam. Toliko me je dobro jebao. I to je baka to što... Ja bolju salgiju u životu nije. Tako je to bi tempo bilo. Zeri, brate, ne zeri. Ne zeri.
pokaz ti ustadi. Pa puši joj ilk. Znači, pes. What up, ADC, brothers? Izvinite, imam smo jedan mini obrok, jebi ga, gladni ljudi, šta što? Odgladnili. Ne, nego Juka, ne, iskreno reci, kolika mi je kurčina? Long Dong Silver. Jaja kod dvije kante. E, ali ozbiljno. Znači, svako ko misli, brate, da može meni naštiti tako što će mi nešto prijetiti, gotovo je sad. Jebi ga, Jarane moj, svako ko ima nešto projekt. Ja mogu izbisa video. Preko 15.000 ljudi je gledalo live. Nek je pola njih skinulo taj video. Sa tog live, moj video koji sam snimio. O Balkan Tube Fest. Pola njih neka uploaduje. Ne možete vi ba skinuti sve te vide. Tako da, organizacijo, nemojte se džaba trut. Popušili ste, znači imali ste svoju priliku i čao. I da ne pričam, znači više o tome, još jednu stvar samo da objasnim i neću više o tome Bogam pričati. Što se tiče karti za koje sve spominjete, ba. Tamo je ovaj pričao kao, pa što je problem da se naplaćuju karte 5 eura? Ljudi, nije problem, problem je onda zato što, ja, brate, mene kad neko zaustavi na ulici i kad kaže može slika, brate, ja se uskam i čao, niko mi ne plati sliku, razumiješ? Ako već naplaćujete, onda dajte ljudi da se svi youtuberi slikaju, a ne ono, dođu youtuberi tamo i onda iz onih panela, kako se zove panova, ovako gledaju, a vi sjedite u publici i kao vi gledate predstavu nekih youtubera. Razumiješ? Nema smisla. Ko da je cirkus došao. I sad je integration. Dadno mu šipku ide preko neke špage. Pa de realno, brate. Pa de realno, reci. Slušajte ovako. Balkan Tube Fest je propao, to je isto, to nema, ja te galiku, to piš propao. Radi se o tome da oni su sami sebi uskočili u usta, jer ne more, slušaj, ne može to da funkcioniše iz jednog razloga. Zato što su alavi, znaš, to je alav, to je srpska je to riječ, alavi. A ti si Srbin. Aj, ja sam. Čovječe, pa sam je malo falo da mi ne dadnu ime Srđan. A ja sam Jusuf, a mogu se zvati Srđan ako nije problem. Činjenice su bavili, ljudi sljedeći. Balkan Tube Fest, ponavljamo, perfektna zamisao, sve odlično. Ali su preuzeli alavi ljudi. Znači, to su ljudi koji bez ikakvog stida i srama, toliko transparentno, samo što nisu... Dođite, djeco, uzimamo vam pare, nećete biti nikog youtubera, uživajte, a naši sponzori su. Dođite da se slikati, ali ćete se slikat kurac. Slikat, nema slika. Jel ti život, da su tjerali da pijem onu fantu, bog te, ja sam se fantazirao da sam bio u ovom gradu. Pretvorio sam se u fantu. Čekajte se, kada je fanta selfie. Istom. Fanta selfie! Da. To je najveći cringe ikad, znači. U pritka, da. Stožinu čovjek nosi. A to su i ovi spanke natjerali. A znaš šta je fora? Što su sve oni razloge što kao ja nisam u pravu naveli tu, jedini razlog što ja nisam u pravu, što oni naveli, što sam ja pogriješio, što sam rekao da Amir, da su oni Amiru, to jest da je Amir sam sve platio hotel. Pa ako je to jedina stvar koju sam ja pogriješio, ok ljudi, evo priznajem. Ja sam prije 3 dana prije Balkan Tube Festa rekao Duletu, ako će ti doći retardi, ja neću da budem dio toga. Retardi koji ti donose pare. Znači ti si tu samo za pare, nije ti stalo ni do morala, ni do prijateljstva, ti gaziš sve za par sponzora i par hiljada eura, što je rekao Juka. Ali ću ti doći, biti u hotelu, hoćeš plati sobu kaj hoću, plaćena je soba. Ja sam došao da vas ponizim, da vam budem u sobi, ležim. Ja sam dobio bračnu sobu. Ja, žena i djedna, školiki je krevecina, ko stadion. Došao da budem u toj sobi. Spavao, go! Rute mi ispadale po krevetu. Ali nisam htio izaći na bin, da vas ponizim.
Evo komentar, izvinite što prekinjam, smrt muslimanima, tako je, sve treba muslimanima. Ono, brate, sve treba pobiti. Sve konje. Svakako. Jebi ga ljudi, pošla je u krivom smjeru, staš. Ne znam ko je kriv, ali očigledno je tako, jebi ga. Nažalost. Nažalost, što neki youtuberi nisu u skupini. Ne moraš ti biti nikakav nešto ovo ono, treba samo razumno da razmišljaš, haloba. Oni nas jebu kao cilinu, voli me kurat što imam problem s Jukom, što imam problem sa Tomislav Zovkom, bubam random. Znači, haloba, pa to je nemoguće da to... Neću da nama gasi našu energiju za YouTube. Ali vidi isto koliko je to glupo, kaže direktor festivala, direktor Balkan Tube Festa. Znači, pazi, znači mi već imamo svog nekog šefa, a djeca su došla tu radi nas, kontaš. A mi imamo šefa. Kako je to moguće? Što nije ostalo ko prije, Jasenstein, Dule, kakav god da je, što nije ostalo tako? Da, pa ja, isto, tačno. Znači, nema ništa protiv ni Duleta, ni Cileta, ni Milice. Znači, vratite Balkan Tube Fest kakav je bio od početka. To jest, kakav je trebao biti. I najviše me uvijek nerviralo. Ljuka, promijeni majicu, neću. Znači, u čast uništenja Balkan Tube Festa nosim ovu majicu do marta. I 8. mart je bilo. Do 1. aprila. Znači. I da čestitam Duletu 8. marca. Već smrdi na sirće. A čekaj, Ljuka, da reći što ti nisi dobio nagradu. Evo ovako. Jedna misterija. Da sam ga dirno gdje nisam trebao. Znači barnu, znači sad znači staviš vrak tepove i sluša. Tepove. O čemu se radi? Da se manimo debilizama i tize. Pancija, znači bukvalno ovako. Kao što je jedin ispričao, postoji jedan spisak koji je kružio među organizatorima i youtuberima. Zapravo organizacija i youtuberi su bili jedno te isto tad na prvom Balkan Tube Festu. Radi se o sljedeći. Ja sam saznao da ću ja dobiti neku nagradu i saznao sam ime te nagrade, najbolji old school vlogger. Dobro. Na dodjeli nagrada nisam mogao da prisustvujem zbog toga što sam morao brzo da idem za Bosnu, za Prnjavor kod Ljubovce, znači sa Ljačina. Znači, automatski sam morao da prije dodjeli, sat vremena prije dodjeli da sjedam, čovjek došao po mene, znači autom u Beograd i ja sad idem za Prnjavor. Kaže meni, Dule, nemoj se ništa sikirati, brate moj, ja ću tebi na njemačku adresu poštom poslati tu. Poručam. Kako je tebi bilo drago, jebote, dobio si nagradu za old school. Old school vlogger bolan čoveče, tu ti je nešto što je, dobro, made up je. Znalo se da ću dobiti to, znaš sve to, ali opet srdar, znaš kako sam se osjećao čoveče? Ja sam bio, nisam bio usvićen i danas dan bih volio tu nagradu da imam ba. Da imam vodaba da mi stoji kakav up silver play button bolan. Što ću dobiti, hvala Bogu. To da mi je imat nešto s Balkan Tube Festa, nešto u čemu sam ja ulagao nevjerovatan entuzijazam, energiju, volju da se pojavim na svakom, da mi niko nikad tobož ne dadne ni jedan dinar, sve ću sam se plati. Vidite što se dešava. Ja dobijam. Dule se slika s mojom nagradom, brate. Nešto fazo, ne znam nija šta je napisao. Stiže, brate, ti nagrada, nešto, poslaću ti, brate, baš mi je žao što nisi bio na dodjelu. Uslikao se, piše, Juka Gravi Sapiens, najbolji old school vlogger, Balkan Tube Fest 2000, ne znam da li je bilo 15. Pa dokaz da sam ja bio za Balkan Tube Fest i za te sve stvari. Sad ću vam, evo vam dokaza, jebim ga ja, evo dokaz. Evo. Ja se naljutio, brate. Balkan Tube Fest Fanta. YouTube. Fanta? Ja ljudi. Ovo čuvam, pogledajte. Ja ovo čuvam i dan danas koliko sam volio Balkan Tube Fest kao ideju. I volim i dan danas, ali neću da ljudi drugi uzmu to na svoj kobajagi teret, da bi oni ba uzimali ogromne novce na ljudima koji snimaju kogod snimo i boli me kurac. Na kraju što se dešava sa mojom nagradom? Pazovo. Ja kontaktiram Duleta 20, pratite, poslaću ti, da dok nije počeo da priča, poslao sam ti. To je tolika neka bahatost, ja ne znam šta je bilo s tom mojom nagradom, s tom mojom statuom i stativom, ili ne znam nija kako se to zove. Znači, to je neki komad plastike koji je meni dosta značio i dosta mi značio i da danas ovdje sjedi, ja bi ga pokazivao i bio bi ovdje glavni u klipovima. O čemu se radi?
Radi se o tome da taj čovjek je meni počeo pričati da je posto, brate, ne znam zašto nije stiglo. I onda odjednom i zapravo je pala kompletna komunikacija između nas je pala u vodu. Znači, zbog toga smo ja, bukvalno zbog toga smo ja i Dule, nismo nikad bili na ratnoj nozi, ali prestala je ona komunikacija, prestalo je Skype druženje, desilo se tu dosta razno raznih stvari. Navodno, Muđa, Serbijan i ostala ekipa konstantno su pričali da su oni pičke, što oni će dođu na Balkan, oni hoće pare, ali na kraju sve im se to vratilo. Znači, sve te laži, sve te malverzacije, sve će im se to bugnuti u glavu. Ja želim Duletu i svoj toj ekipi da uspijevaju sa svim, znači, da raspakuje neke, pa ja mu gledam ba klipove, zato što stvarno najkvalitetnije recenzije radi. Ali je ispod debil i retard zbog tog Balkan Tube Festa. Nije smio da proda nas YouTube. Čekaj, Juka, Juka, jedno pitanje. Ali evo, evo pitanje imamo, znači, gledao. Ne vi recite ovo sad. Ko je to? Evo ti se čuje. Je li ovo fair i korektno, ljudi? Znači, mi smo bili, ja i Juka smo bili na prvom Balkan Tube Festu. Tada uopšte nisu postojali u organizaciji ljudi koji sad postoje. I sad ti ljudi koji su došli poslije nas određuju da li ćemo mi doći ili ne. To je najjače. To je meni čudno. Jel, aj sad bih skon... Znači, kako nama može neko zabraniti ili dozvoliti da dođemo na festival na kojem smo bili prije tog koji nam zabranjuje? Kontaš. Čudno. Da objasnim isto ljudima, pošto nas sad gleda 8.500 ljudi, da vam objasnim zašto nema Bake i Prasta, pošto sam najavio da će biti live sa Bakim, kako ću reći, Baka Prastom. Za Baketom Prastom. Za Baketom, da. Onaj, ne znam zašto, možda nema vremena, znači neću uopšte sad da ja njega... A ne smije ba u live koji ti je kurac. Stvarno, pisao sam, hoćemo li u live, sinoć je tražio, ja ga nisam mogao dodati zašto je tu bio Amir, neću da dovodim u neugodnu situaciju, ni njega, ni Amira. Rekao sam mu, druže, sutra pravim live. Sutra pravim live. Ako mi ne vjerujete, šta mislite da pokažem ovaj chat, ha? Ako neće u live, Baka Prase. Da. A, Bake Praseta. Čekaj, hoću pokazati ovaj chat. Hoćete li da vam pokažem chat ili nećete? Šta, kako me kontam sad? A, Baka, jesi Baka Prase, što nećeš u live? Jel ima potrebe, čekaj. Znači. Evo, Niksa hoće da uđe u live. Nezeri, brate! Evo, Niksa hoće da uđe u live, pošaljite. Vidi, ljudi, vamo, znači, evo, vidi, brate. Ja sam lijepo objasnio. Čovjek kaže, jok, završili smo. Nakon par sati, kaže, u stvari hoću. Znači, rekao je neću, pa nakon par sati kaže, u stvari hoću. Ja kažem, i onda smo počeli nešto pisat, ja kažem, druže, nemoj sad ništa govorit, znači, nemoj mi sad ništa pričat. Hajmo priča sve javno, brate, nek svi čuju, evo, znači, svi gledaoci koji nas gledaju, nek svi čuju, i nek, znači, nema da ja krijem nešto, ti kriješ nešto. Da svi čuju šta imamo za reći. I evo, i onda smo se rastali, ja sam rekao, druže, čujemo se sutra. I šta je rekao? Čekaj, evo, sad ću vam pokazat. Samo sekund da nađem. Ajde li, oj, koliko smo se dopisivali. Evo šta je Baka, znači rekao sam, sutra pravim live, dođi sutra u live. Evo, šta je rekao Baka? Ok, čujemo se sutra. Evo, čujemo se sutra. Ja izbacim klip gdje kažem da ću da večeras pravim live i šta kaže Baka? Jesmo se mi dogovorili, jesmo li ovo, jesmo li ono. Potvrdio si, brate, sinoć. Znači, ono, ja kažem, evo de jeboga led, ako ja lažem, ne lažete vi. Jesam sinoć rekao. Kaže, nisam ja njega, nisam mu ja potvrdio. Jesam sinoć na live-u rekao, sutra te zovem. Ne dajte mi lagati, jebo te led. Znači, de, recite mi vi, jesam li sinoć to lijepo rekao. I sad mi objasni što si izbrisao video. Što si, Baka Prase, izbrisao video u kojem si pričao, u kojem si rekao meni da sam propao, a spominješ me. Kako ja mogu propast ako ti se baviš sa mnom? Ja se ne bavim s onim ko je propao. Znači, spominješ mene,
kažeš da sam ja propao, ok, ja sam propao, jebi ga, propao sam. Jebi ga, institucija, poderali ste me. Jebali ste me, banka, prase, jebao si me. Ne, i mene, Jamra, sve si nas jebao, nema veze. Ja nisam ni osjetio. Ne, a slušaj, jebao nas je sve, najjači si. Yes, mene, yes. I mene, ali ja mislim, Edo ima veću kurčinu. Ali što, ali čekaj, ako smo mi toliko propali, zašto onda, brate, zašto, zašto me onda spominješ? Kao, on je moralna veličina. Nemoj srat, brat. Nemoj srat. Jesi ti, Amir, rekao da mu Mira dođe nešto u rodu? Nije u rodu, nego prijatelji kućni poznaje. Zato ga kućni Mira toliko i prati, brat. Pa normalno da nije ti srat nešto. Ma Mira! Normalno da nije srat ti nešto protiv svoje kućne prijateljice, jel tako? Ne bi ni ja srao. Nemam ja ništa protiv. Ali ako nije srat, nemoj brate ni brant, budi neutralan. Što se miješaš, Bog te? Što se miješaš? Svi hashtag Munira. Da koliko si bio Balkan Tube Fest? Bio si na jednom, jel? Na dva, nebitno. Što se miješaš, Bog te? Ne znaš situaciju. Što se miješaš? Samo zato što ti je ta kućna prijateljica, imaš pravo da kažeš nešto. Da, je. Nije ti ona kućna prijateljica, brate, zato što si ti to kao ona, ne zato, brate, što imaš. I sva, super da imaš, ali brate, mimo mene, mimo Amira, mimo Edina i mimo te priče o Balkan Tube Festu, zato što ti nemaš pojma ništa o Balkan Tube Festu. Ništa, oni te iskoristavaju ga ljudi. Oni iskoristavaju ga, brate. Za sljedeće godine ti nećeš biti na Balkan Tube Festu. To je problem, zato što će neki drugi Balka prase doći. Bravo, pa to sam sinoć rekao. Gledaj, Monire na čatu. Ale, to je upravo poenta bila sinoć. Ja vam kažem, brate, nemam ništa protiv mene. Znači, fora je, ljudi, baka prase, nema ništa protiv mene, ja nemam ništa protiv njega. Ja, hajde reko da pričamo fino, i on meni kaže, što pričaš, bre ti? Što pričaš, bre ti? Ono njegovo divljanje. Ne, materijem, fraj mi govori, što pričaš, bre ti? Ja vam kažem, reko, druže, sljedeće godine kad bude neko aktivniji od tebe, kad bude neki veći youtuber od tebe, reko, za tebe neće niko znat. Neće znat, neće biti toliko, neće te toliko diza kog te sad dižu. On meni kaže, ha, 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 ha. Ne zna ozbiljno priča, Bog. Znači, ha, ha, ono, smije mi se, provocira, kontaž. Ljudi, evo, vas je 10.000 skoro gledate, ja da vam iskren budem, znači, meni je Vanimi veći frajer od bake prasne. Ja ne znam šta vi, a meni je Vanimi bolji. Majke mil. Pa jest, Vanimi je dosta... Vanimi makar ima muda, čeče, baš. Baka cijelo vrijeme u klipu sjedi, kad se nervira. Vanimi makar ustane pa hoda po sobi. A neko ona pička, sam sjedi. Amire, ne, ni govna, slušaj sad. Da viš Vanimi, a kad popizdi pa stane voda. Ne, slušaj sad, da prebacim na sebe, znači Amire, jedeš govna. Slušajte sad ljudi nešto. Kako bi se vi osjećali da neko vašem ocu kaže da je pička? Znači, zamislite sad vi, evo sad, slušajte me dobro sad. Poslije ovog mi možete jebat sve ili možete me podržavati. Ali aj sad slušajte. Znači, vama, vašem ocu, da neko govori da je pička. Ako niste znali, Amir ima dijete. Amir je roditelj. Amir je tata, babo, kako god hoćete. Znači, Amir je roditelj jednoj maloj djevojčici, koja ima godina, vjerovatno kao većina vas. I frajer nagovara, manipuliše ljudima, da pišu odraslom čovjeku, roditelju. Pa kad bi neko mom ocu govorio da je pička, jebo mater, znači. Zašto bi neko mom ocu ili tvom ocu govorio da je pička, Bog? Svađajmo se, ajmo jedan drugom jebat ovo, jebat ono. Ali nemoj roditelje vlačiti u to sve. Mene stidi, ja ne znam šta ti roditelji radi, ja sam te malo prije pričao na Skype. Meni, znači, moje dijete već je počelo koristiti mobitel, se to gledate neke tamo igračke na YouTube. Ona da sjedne za ovaj kompjuter ovdje, pa da nekom tam, ne znam, ja youtuber uđe pa napiše, e, ti si pička. Nije u tog, nego takvo ponašanje, ja ne znam šta ti radite, ne bi više nikad sjela za kompjuter. Nego to je, da li je to nekontrola roditelja, šta je to? Mene iskreno stid, svaki put kad pročitam, mene stid njihovi roditelja. Daj,
Daj sad... nam Niksu, daj nam Srbina ovdje jednog. Daj, fali nam jedan. Srmo jedan. Ti imaš link, pošaljimo Juka. Ostao sam linka, znači u biti jedan izraziv. Za sve vas koji mislite da, da je u redu to, znači pitajte vaše roditelje. Jer vaše roditelje volite više već svi nas. Pitajte ih, je li u redu da ja momku koji ima djevojčicu, ne momku, nego odraslom čovjeku, ocu, govorim da je pička. Serije. Sad, sad ako će meni neko nešto pisati, što ja... Brate, što nećeš da uđeš na kontekst? Samo ih malo hoću preko aplikacije, da ću neću preko kontekst. Zašto? Ako što? Ako, pa ne vidi se ništa. Ako uđem preko aplikacije, daj mi link na... Daj mi poziv na e-mail, kapiraš? Kako? Aha, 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 a onaj e-mail, jel? Da, onaj najbitno ide i pošalješ. Okej, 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 ali kako to da pošaljem sam? Kopiraj samo link Hangoutsa. Pa ima on invite tamo na aplikaciju, jer ovako mi otvara na Chrome, ovdje ne može na Chrome doći. Okej, okay, ajde, riješit ćemo sad to. Pa, riješit ćemo da je zvebanci. E, sad, samo ko zna poslati invite na e-mail? Kome? Ja ću sad poslati na Skype. Evo, evo ja ću ovom, Nix, sam jer daj njegov mail. Evo ti mail. Kako me zove live-u, pička ti materna, nemoj srat. Evo ti mail. Daj mi Niksi mail, aj. Evo ti. Vi dalje pišu Munira. Idemo svi Munira, znači sad. Hashtag Munira, znači sad. Hashtag Munira, dominira. Munira, Munira, znači mama YouTube-a balkanskog. Da. Munira, leti žena, znači sređe poslove. Ona kaj je krila, kaj je srpska krila. Komanda, Munira komanda. Znači, žena kako ide, tako pravi zov. Jesi mi poslao mail, bolam? Jesam, eto ti na Edin Bašić. Šta Edin Bašić? Na, na, im, na Skype sam ti poslao, debil. Druže, na ti... Nećem je čitat, nema. A, evo, našao sam. Jaj, evo, šaljemo Nix invite, pa ćemo vidjeti šta Nixa ima za reći. Invite. Ja automatski sve znam riječi, Niksi, sad kad uđu. Alo, alo, pa nas četvrca ćemo napraviti skup gdje hoćeš doći više ljudi neg na BTF. Sad, evo. Znaš šta bi ti rekao Niksa za taj skup? Ma kaki kurac skup. Ma kaki kurac skup. E, čekaj, nećemo se zajebati, znači nećemo nikog vrijeđati to. Pričam opušteno. Da, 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 ne, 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 sve otvoreno iskreno, brate. Otvoreno iskreno, što, što je baka rekao protiv mene. Kaže, što ima veze što se naplaćuju karte, pa nije besplatan koncert AC Lukasa, nije besplatna FIFA, nije besplatna... U redu je, mršu pičku materinu. Nemam ništa protiv, nemam ništa protiv da se plaćaju karte na Balkan TV Festu. Ali onda djeca zato što su platili moraju dobiti nešto. Razumiješ? Znači moraju dobiti obećano slikanje, program, nemam pojma. A ne samo da sjede tamo i da čekaju youtubere neke kače se smilovati i uskače sa njima. I, ne se... I dosta ovih youtubera što mene nisu podržali. Naprimjer, Ruža Rupić, pička ti materina. Nemoj vas srat. Nemoj srat materije. Piše mi tamo. Alo, Edo, Edo, da ti objasnim jednu stvar koju ne zna niko, a ni ti. Mira, Vladi Savljević, direktorica festivala, drži sve ugovore sa Ružom Rupić. Sve! Ona je drži ovako, sve radi s njom. Ali ta Ruža Rupić je meni pisala na Instagramu kao što ti mene spominješ, ja nemam ništa s tim, ovo ono, tako onako, a ona je ta koja je na festivalu bježala od djece da se ne skala sa njima. Ajme sebi, mate, ko... a laf ona ide na festival da se, da se slika sa fanovima. I nemoj Ruža srat, znam šta si radila sa Mirzom, znaš i ti da ja znam. Nemoj da iznosim ja ovdje prlja, veš, iz čula. Nemoj me se više fata tamo. Prlja veš, hoćeš gaćicom srat. Ovo je srat. Imam ja veniš ako da ti da. E. I svi ovi što govore da dolaze na Balkan TV Fest zbog fanova. Ja sam došao u Sarajevo, napravio skup u Sarajevu zbog fanova. Ispred BBI-a. U Banja Luci, Republika Srpska, znači među Srbe je otišao. Dječata se skupa u Banja Luci, karijero pravio skup u Banja Luci. I nije bilo karte, ja došao ispred Boske, je bilo 300-400 ljudi.
Materije mi zna... Jo, niko mi nije ništa rekao što sam ja musliman ili ovaj Srbin. Voli kurac ljude, ba. Edo došao tu i slikali se svi, čao. Pravio sam skup u Tuzli. Nema karti, bo. To je youtuberski. I to ćemo mi raditi ovdje kad tad. Sam pokaza, kad god neko upotrijebi argument u redu je da se naplaćuje, trebaju da se uzmu pare i tako te priče. Kad god to neko kaže, uvijek ćemo se vratiti na argument što je Ćale govorio za dom. Tu su se uzele pare, a on je zahtijevao da se pošalju gdje trebaju i nisu se poslale. Tu je tajna! Tu je tajna toga uzimanja para. Znači, nije problem uzimanja para, problem je na koji način i ko i zašto ih želi. Ovi još pišu munira, jeli? Čeka. Pošto baka prase kaže da mi nismo u pravu, hajde sad, nek baka prase objasni, gdje su pare koje su trebale biti donirane domu za nezbrinutu djecu? Zašto je Balkan Tube Fest organizacija sve bala? Ja sam nema pojma o toj priči, zato što nije dovoljno na YouTube-u da skonta, znači, šta se sve izdešavalo. Pa to je to. To je to. A ako ne znate, trebali su Balkan Tube Fest organizacija da doniraju pare domu za nezbrinutu djecu, a zauzvrat da Muđa i Ćale dođu na festival. Muđa i Ćale nisu tražili sebi pare, razumijete, velika je razlika. Nisu tražili sebi pare, nego su htjeli da oni doniraju pare za nezbrinutu djecu. Što oni nisu radili, jebi ga. Bunny Hop, ko je Ruža Rupić? Hvala za 5 eura. Čovjek 5 eura dao, jebo majko. Neće od Nemca. Ko je Ruža Rupić? Pa, pjevačica. I pazi sad šta radi. Pazi sad šta radi. To je gaženje preko leševa. Ti isti debili sad krenuli su na... Pomalo, nisu još krenuli. Ali znamo, nemoj pa da si igra. Znamo, kreću. Jer sljedeći su Muđa i Ćale koji će oni napast, znaš. Njima je u krvi da njih sad prestignu. To je u krvi. Tako se diglo. Ali gdje da ti objasni nešto. Dobra stvar u vezi života YouTube-a je što koliko god Jake Paul imao subscribera, on će uvijek biti retard Jake Paul. Uvijek, do kraja života ga kažeš Jake Paul odmati u glavi retard. Nikad za 100 miliona godina vi nećete biti Muđa. Nikad. Uvijek ćete biti... Ti si imao konflikt sa njima, ali realno kažeš, jel tako? Znači, ja imam konflikt sa Muđom, pa ja sam imao konflikt sa Ćaletom koji je probao, ali to je ni druga nebitna problemacija. Znači, šta je bilo, ali realno govorimo. Znači, realno, brate. E, to je ona priča. Ja sutra, ako prestignem Muđu sa subscriberima, sutra ako bude Muđa bio ono nula bodova, ja nikad neću reći da je Muđa propao. Ko što su meni govorili, Nedim, Vanimi, aj neću vas, znači, pitate me tamo što se ne družim sa pojedincima. Hej. A ti pojedinci nemoj mene da spominju. Kad su meni srali svi da sam ja propao ovo ono, pa kurve, znači 8000 subscribera sam dobio za 2 dana zbog drame ove koja se trenutno dešava. A vi ste svoje kanale digli na ovakvim klipovima. Digli ste svoje kanale na ovakvim klipovima. Koliko je dobio subscribera? A ja sam samo za 2 klipa dobio 8000 subscribera. Čovjek donirao 10 eura, čekaj, buh te. Hej Munira, gdje ti je Muharem? Bunny Hop, hvala ti puno. Tako da ljudi moji, onaj... Neću pomljati više druge youtubere, nema smisla, znači, da pričam za ljudi. Munira, hoće u live! Poslao sam Nixi, ne znam što ne uđe. Da. Da ga opet nazovi, možda nešto ne radi. Ček. Evo opet ćemo invite. Ako je komplikacija, jebote žel. Nije nego nešto on hoće uvijek da uđe onako drugačije. Eto, poslao sam mu, jebote, ali poslao sam mu. Demo reci da sam mu poslao i nek uđe. Balio. Srbine. Srbija, a poslao ti je invite, a čoče, što ne kliknješ na link preko telefona? Pa, Denek, pogleda na mail, eto sad sam mu poslao. Pogledaj na mail, poslao ti je invite. Na mail je poslao. Pa na mail je. A rekao si na mail. A znate šta ste, a realno, ne ja, nego vi,
Čekaj, jebote, led. Ulazi, evo ti još, ali da izvedeš Muniru na kolače. Kažu. Druže, kolači nisu 10 eura. Ima kolača po da. Evo Niksi. Čekaj, niko od vas nije spomenuo ono čuveno glasanje koji youtuber da dođe na BTF, ha, znači da se zna prilike koliko je love opca, kaže Refa Beg. O, Niksa zvizgu. Druže, Refa, hvala. Šta je quick? Šta je Niksa? Gledaj ga. Jester, idi. Ništa, bre, obre, hteo sam da ti objasnim malo u čemu grešiš je. Pošto pa, sam gledao, stavio sam na story znam danas. Znam da me mrzi što sam Turčin. Nije da te mrzim, nego čekaj malo ozbiljno, znači... Ajde, vidimo. Prvo, kad je bio prvi Balkan Tube Fest, ja nisam hteo da idem, a da mi ne plate. Znači, to je bilo prvo. Kad mi stiglo ono, hoćeš da dođeš na Balkan Tube Fest, ja sam napisao, hoću da dođem za 2000 evra. Znači, to mi je bilo, kažem da hoću da dođem za 2000 evra. Zašto? Zato što deca koja plaćaju, ona treba da plaćaju nama. Tako da nije greška u organizatoru, nego je greška u youtuberima koji idu za džabe. Znači, treba svi youtuberi da kažu hoćemo pare, kad nam oni daju pare, mi ćemo da idemo na Balkan Tube Fest. I to je cela poenta. Znači, treba da zaradi i Cile i ovi što organizuju. Znači, Dule ako organizuje, on treba da zaradi pare, jer se on drka da bi to organizuo. Znači, on treba da uzme pare. Treba da zaradimo mi pare, a deca treba da daju pare, jer došla su da se zabavljaju. Ti ne možeš da zabavljaš nekog za džabe. Znači, deca su došla da daju pare i treba da daju pare nama, i Duletu, i svi su srećni i svi su zadovoljni. Znači, gde je greška? Greška je u youtuberima koji ne traže pare za to, nego idu jer misle da su oni žestoki što idu. E, da. To je fora. To a čekaj, ali isto tako, šta bi djeca trebala dobiti za ti 5 eura? O, meni babule govore se 10 eura. Pazi, 5 eura za decu, nemoj niko da kaže da je mnogo. 5 eura za decu. Kao, u, ne, oni to su... je obično karta, to je obično, znači... Za koncert, uglavnom platiš 5 eura. Znači, to je okej. Okay. Ma kakvi 5 eura, bre, da odeš na Cecin koncert, koliko bi dao para? Znači, pa tu nije ništa. 5 eura za decu, to je njima ništa. Znači, to gao vam sad. Bati Cecu, da je bol. Sad, deci kao uzimaju pare, pa što hoćeš da te zabavlja za džabe, to je isto kao kad mi snimamo ovde klipove, znači mi uzimamo neke, mi da nema neke pare, ne bi snimali. Nema, e, a čak ima i smisla u Niksinoj priči, ali ako dijete plati 5 eura, ne treba da plati da gleda kako mene brani neki security. Da. Jer meni kad bude trebao security, ja ću pucat sam sebi u glavu. Mi smo u Sarajevu, znaš ti koliko je mene bilo stid, mi idemo kroz Sarajevo i mene Lafo čuva dvojca iz Sipe, Bog te mazno. Znači Sipa me čuva, koji kurat ljudi gledaju sa strane, kurat sam ja neki Hal Bešlić kroz Sarajevo hoda. Šta da. Se reš jebote? Znači nije nikakav problem, nije nego malo si... Youtuberi su, znaš kako, oni to vezuju, ba youtuber nema tu više kreativnosti. To izbacuješ klipove, ko će te ko gledat, niko to, nikog više ne zanima. Nisi ti lepa Lukić, ba, koji ti je kurac? Ona je propala, ošla u kurac žena, ba, krenula. Ali nisi lepa Lukić. Nije to problem, ništa. Ništa to nije problem, ja sam vam razjasnio sve šta je fora. Znači, nije problem ni organizaciji, problem je u ljudima koji idu tamo za džabe. Znači, to je problem. Da nema youtubera, ne bi bio YouTube Fest. Znači, youtuber... zašto dolaze deca. Deca treba da plate, Dule treba da uzme pare, mi treba da uzmemo pare i to je to. Znači, eto vam je to. Evo ga Srbljak me zove sad na mobil. Sad ću da imamo, da li će da ponudi neke neke pare. Da. Pusti Srbljaka sad, ako on hoće da, znači, Dule ili bilo ko iz organizacije, ako hoće da pričaju sa mnom, to ćemo raditi posebnom prilikom. Znači, večera slave pravimo mi, brat. Ne mora sad live svako ko će jebote li. Ne zna se ko pije, ko plaća. S druge strane, što se ti Dule sad javljaš, brate? Što se nisi javio kad sam ti poslao mail? Ako neko ne veruje, sad ću vam pokazat mail. Mislim, ne smije mail pokazat. Evo podrška od Čaleta. Evo ga, Čale podržao. Znači, kaj je samo prži. Samo prži. Hvala. Druga stvar, da vam pokažem mail koji sam poslao... Ide, molim, izvini, ko brata te molim. Znači, kad već vidim da Čale gleda, samo da mu, jer ga čovjek je blokator, poblokirao, kaj je... Dobro,
Stani, Bade, ne zamjerim ti Ćale. Dule je rekao da ubaciš njega. Ne zamjerim ti Ćale, ali najmanje što si probao da me sjebeš. Hvala Bogu, pa nisam nešto ozbiljno pričao. To su gluposti što si. Samo da znaš da ti ne zamjerim. Ne završi Amire. Edine, ubaci Srbljaka ako hoćeš. A neću Srbljaka da ubacim, a evo poruka Srbljaku zašto. Ja kad sam njega pitao, zašto nisam dobio poziv na Balkan Tube Fest, on je meni ostavio sin. Boli njega kurac za Edina. A da. sad hoće kad se drma stolca. Druže, pravi live i objašnjavaj, raj, meni ne trebaš ništa objašnjavati. Meni šta se treba objasniti, nisi objasnio. I nemoj me sad ništa pitati. Slušaj, vaš kurac kad uđe, on malo priprži, ali naš kurac kad uđe, on, brale moje, kopa. Napravi djecu. A što mora da se svađate sad? Šta? Ko je sad tu kriv? Niko nije kriv. To je sve. Sam niskim, Dušan Srbljak, ja njega poštujem ko youtubera i sve to stoji, ali usro stvar, prodao nas. Čekam. Pa nije te prodao, kako te prodao, ko te tera tebe da ideš za džabe? Niko nije prodao. Niksa, jel ti svaki dan čitaš mailove, brate? Ne čitaš Instagram poruke i to, ali mailove sigurno čitaš, jel tako? Ja nijednom nisam išao na Balkan Tube Fest, jer nisam dobio para i to je moje, moje je da ne idem i njihovo je da mi ne nude para i to je to. Nemam ja ništa. Pošto je to. Znači, evo, Dule, jesam li ja pitao, evo ga ljudi, znači, redakcija, jel piše negdje redakcija? Evo, redakcija, piše redakcija PCX. Znači, Dule, zašto nisam dobio poziv na Balkan Tube Fest? Evo, dokaz. Ima li odgovora? Nema. Nema odgovora, jebi ga. Ne branim ja njih, znači to je sve normalno, to je sve biznis i to je to. Oni zovu koji misli da će da im donese pare i to je normalno, znači to je biznis i tako treba da bude. Znači deca su tu čisto pijuni jedni koji učestvuju. To je normalno i za nas i za ove. Znači svi koji prave tu slike, oni gledaju decu da navuku. I to je to. Deca nemaju pojma ni sad tamo što pišu, oni nemaju pojma. Ni ovi što tamo vanimije komentarišu, ni ovi, ne, u pojmu životu. One su tu samo pijuni, ko igra s pijunima, znači ko igra šah, taj zna šta da je s pijunima i to je to. Znači samo je bitno, znači da svi... Reci njima da mi daju link, nije tvoj live, ali pričaš o meni. Druže, ja imam pravo pričat. Ko što ti imaš pravo pričat o meni, upali svoj live i pričaš šta hoćeš. A ja sam, ponavljam ti, ja sam te pitao zašto nisam dobio... Zaslužujem neko poštovanje jer sam ja neki youtuber, nema veze što nisam snimao dugo vremena. Slušajte, o čemu se radi ti, gospodine Dule, evo ovako da ti objasnim, a čudno je koja koincidencija. Ovde što vidiš koliko nas je četvrtica, ovo ti je za čijeće youtuba. Znaš ko fali? Fali Gastos, fali Jan Krkan i fali Bili Agić. Pa da, to je ovo, to, ali da. Da, ali generalno ovo ti je za čijeće youtuba. Samim tim što je za čijeće youtuba, mi smo počeli snimat za YouTube, kad zarada nije postojala. Snimali smo za YouTube, zbog snimanja i zbog YouTube-a. A ti si uletio, ti si čovjek koji je došao iz Washingtona. Udružio se sa Mirom, jednom koja je biznismen, marketing stručnjak. Vi ste htjeli da napravite biznis. To je kancer koji treba osjeći. I mi ga upravo osjećamo. Hvala. Da, ali opet možda gledaš i da je naša greška što mi nismo pravili festove te. Pa napravit ćemo, brate, pa nije kraj svijeta. Napravit ćemo mi svoj. Evo, sad ću ti kažem zašto nismo pravili. Znaš zašto nismo? Zato što tad niko ne bi došao, jer tad nisu gledala deca od 10 godina, nego su gledali ljudi od, ajde kažemo, od 15 pa na gore, to nisu ljudi, ali opet. Da dođe neki od 15, ko dolazi sad na Balkan Tube Fest? Dolaze deca. A nas tad nisu pratila deca, to je problem. Mi nismo mogli. Meni dođe čovjek, gde si Nikso, brate, kako je? E, ti si onaj što radiš kleko i to je to. A sad, znaš, to je problem što je sad dečurlija i mi tad nismo mogli to da pravimo i da im uzmemo pare. E, sad može i to je to. Mino, da to mi pravi. Ako se ne bojiš istine, šta mi se pravdaš sad? Jer on je mene blokirao, ba. Dule mene blokirao. O čemu se radi, Dule? Ne mogu ti ja dati čovječe link od live-a, nije moj live. Ali pazi, šta sad on hoće da postigne, kao u fazonu. Edin pička ne da live, pa
Pa ako se, ako se ne bojiš, ako si u pravu, daj live kao. Pa nema daj mu link live. Neću da ga ubacim, nemoj me pita to. Završeno. Završeno, imam ja sve principe. Pa imam to reći. Imam ja svoje principe i nemoj ga to više pitat. Nemoj više spominjati Duleta. Znači, zdravo, brate, drago. Edin je gazda sad. A nije jer gazda, pusti to, nemoj to, pusti to oba. Ma dobro, zajebam se što ima veze, ti odlučuješ. Pitao sam ga. I znaš šta je meni Cile rekao? Doduše, nemam ništa protiv njega. Zašto rekao nisam ja pozvan? Kaže, nisi bio ni u jednom programu prošle u Sarajevu. Pa kako ću biti kad me nisi stavio ni u jedan program? Pravi me nije stavio ni u jedan program. Kako ću ja biti, materijet? Ja sam od njih uvijek tražio da ne bude, da budem u što manje programa, kako bi mogao što više vremena provesti sa djecom da se slikam. I oni nisu došli gledati neke programe, nego su došli da mene upoznaju, da progovore nešto sa mnom, da se slikamo. Kaki programi, kaki kurac. A s druge strane, Dule, prijetio si muđi djetet, koliko ima godina muđa, 16-17 godina. Govorio si mu, a mogao bi ti muđi, kako mu je ono rekao, mogao bi ti da dobiješ samar ovo ono. Nisam ti ja muđa. Meni ne možeš prijeti. Kako je rekao? Zna li neko, gdje napišite u čat, kako je rekao Dule za muđu, kao mogao bi ti muđa dobiti koji šamar? Šta si ti baš šamar? Pa to je prijatelja Bog te. Budu li oni mene tužili za ovo, ja ću tužiti njih zato što su oni prijatelji muđi. Pravi prijatelja muđi. Ma ko će ti? Da sedeš. Amor Mejić, Edo brat me zaboravio, a ima klip o meni još. Amore, hvala ti puno, nisam te zaboravio, vid kraft. Pusti to oba. 14.000 ljudi gledaju. Brate Dule, tebi se vidi zloba u očima, brate. Znači, tebi se vidi zloba u očima. Neću ja sad ovdje da sedem previše, ali druže moj, ne volite ba niko od ovih youtubera koji s tobom rade, vjeruj mi. Znači, vjeruj mi, Bog te. U svoj toj organizaciji Cile ne gotivi nikog, to sam 100% siguran. Ali jebi ga, dio je toga, nije lako izaći sad iz toga, razumiješ? Ali Cile njih ne gotivi, zašto je Cile normala lik? Jebi ga. Ali mislim, nema šta da se mi tu svađamo više, to je to, nema šta da se prepiremo. Ne, mislim, to je sve biznis, mislim, mora malo da shvatite da se ljudi hoće da uzmu pare i to je normalno, ja ne znam šta je tu toliko čudno. To je normalno, meni tu ništa nije čudno. Sad što se drugi nisu snašli da organizuju, pa drugi da postavljaju uslove, to je drugo. Znači ljudi su postavili takve uslove i to je to što nema tu. Glupi su, ja kažem, najveći problem su ovi klinci što snimaju, koji ne znaju uopšte o čemu se radi. Znači da svi kažu nećemo da dođemo, ako ne uradite to i to, nek svima idu pare onako. Nek idu average svima, ne mora da ide ono jednom više, jednom manje. Čisto svako da dođe i svi treba se druži, to je to, ali ne može, mnogo ljudi ima i svako će da kaže jedan ovo uzeo više, jedan manje, najbolje svima isto, svi dođu, svi se časti, to je to. Ali, ima još jedna priča koja nigdje nije ispričana, ja ne znam kako sam to zaboravio. BTF Sarajevo je... Ne znam je li finansirala, vjerovatno je finansirala, ali uglavnom na neki način kontrolisala Evropska unija, Ured Evropske unije. Da, nije, to je točno. Slušajte kakvu sam poruku ja od direktorice dobio. Ja sam trebao da budem u programu tom i da radim što se radi. Zašto sam izbačen? Zato što je neko bukvalno ovako rekao, citiram, opasan je slobodni govornik. Ne jebe nikog u prevodu. Ne može takav čovjek da priča na svoju ruku, reće nešto pogrešno za ljude koji su u vladavini. Ne možemo njega da pustimo tu. Mi moramo kontrolisati šta se tu radi. Ne mogu oni tebe kontrolisati. Da, ne mogu mene kontrolisati. I nećeš reći ono što oni hoće. Da. I znaš ko je učestvovao? Ne, aj neću spominjati ko je učestvovao. Znate ko je učestvovao. Uglavnom, lik je dobio mikrofon od tog predstavnika Evropske unije i kaže, a nemojte mene, molim vas. Lik ne zna sastaviti jednu rečenicu. Nemojte mene, molim vas. Ne, molim te, ubaci Dušana Srbljaka. Ne, molim te, ne može, nemoj. Hajde da budemo parlamentarni, da ne bude da pričamo o čovjeku, a da on nije tu. Da, neću više ovako. Trebao bi ga ubaciti. Što? Trebao bi ga, molite mi ubaciti. Neću više da pričam o Dušanu Srbljaku. O čovjeku.
E, Bog te. Prije ti muđ. Kaže, muđe, pazi šta pričaš, mogao bi malo da dobiješ, kako je rekao? Dobro, muđa je sam za sebe, momak, pustite muđu, kak je muđa? Muđa je svjetski bao. Da, seriš, ima snage. Ima neku. Snage, ne seri. To mi se uvijek, eto, sad je muđa, to mi se uvijek najviše sviđalo u vezu. Muđa ode slima, kogod šta kaže o muđi, neće promijeniti ko je muđa. Neće promijeniti ko sam ja, neće promijeniti ko je nikad. Bravo. Bravo. Pazi ovo, sve drame, pojavi se drama na Balkanu, iskoristi je, ne znam, ovaj, onaj youtuber, ali muđi, brate, nebitno što neko priča za muđu. Znači, muđu niko nije prodrmao. Koliko imao pregleda ima, koliko ima subscribera ima. Nikomu nije uništio. U jednu ruku, što Čale smatra YouTube biznisom, muđe je imao sreću što ima svog Čaleta u sebe da ga posavjetuje na pravim mjestima. Zato muđe nikad nije reagovao. Vjerovatno bi on reagovao, iznervirao se radi debila i sve to. Ja bi volio da sam imao nekog da me posavjetuje, da ne reagujem na debile. Ja bi volio, vjerujem. Ali eto, ja sam umjesto drugačiji od muđe. Muđe je imao ko da ga savjetuje, da ga zaustavi, nemoj reagovat, šuti, snimaj, radi. Ja sam morao proći kroz reakcije da bi shvatio da ne treba reagovati na debile. Jebi ga. To je u jednu ruku sreća za muđu što je imao oca pored sebe. Ti si naučio na svojim greškama, brat. Ja sam učio na svojim greškama. Ali neću o tome da pričam, Dušane, i gotovo. Završena Juka, koji ti je kurac? Nisam te ubacio od laž, Boke. Pusti to, jebote. Pa šta ćemo da pričamo, Fifi i Cvijetu? Dosta više. Ako nemamo više šta da pričamo, gasimo. Ormo, pričamo, mi idemo ekspanziju pravimo sad. Sad tek treba da idemo. Ja. Ja sam svoje rekao i to je to. Vidimo se ljudi sve najbolje u predstavljajućoj godini i da bude sretna i beričetna godina. Ajde, amin. Ajde. Ajde da se prekrstimo jednom. Čekaj, stani, mora da se prekrstimo jednom i da se pomolimo Allahu isto vreme. Da. E sad možemo. E, Allah. Znači, čekaj da ga banim. Ban. Ne se ti meni krst na muslimanskom kanalu, bek. Ne se ti meni krsti, to je kaj balije, šte. Balije. Evo je kaj SDA ovdje prijavljuje odmah, znači kontent. Ti bakir bog, bošnjaka. Pazi kaj, ja vam obećavam 150.000 Balkan Tube festova. Ja vam obećam 150.000 subscribera. Kaj, ako ovako nastavim ovim tempom, u naredne 4 godine imat ćemo 10. 100.000 Balkan Tube festova. Da, ako se ovako nastavi. Ja, ljeme. Tako, ljudi, to je to, znači, nemamo više šta puno priča o tome. Ali što Juka kaže, pravimo ekspanziju. Koga sad deremo? Koga sad? Ajmo obort SDA. E, čekaj, molim te, izvini, znači moram se zahvaliti ovim ljudima što su mi donirali pare, jebote li. Kako da vidim kom je donirali? Ajma super chat dole na live streamu, na dešku. Znači, kmek! Srbljak je rekao muđi, a ti Stefane, nemoj da dobiješ jednu vaspitnu. Oj, izvini, molim te. Đuđan, jebem ja njima mater, sad Edin Subašić od Munire Srpkinje. Čekaj, ne mora biti Srpkinja, znači moramo bar Hrvat, bare donirao Muki Lapsus, Darkus i tako dalje, znači bože, hvala puno svima ljudi, eto. To je to. Lapsus Benba, razvaljuju. Ameno. Čekaj, nisam dopojio. Aj ti. A ti si kaj čaba. Ajmo svi banana, znači banana u live, sad svi dole. Zna se za koga. Nadam se da vam je bilo zanimljiv live. Ne znam koliko smo streamali, jebote. Možda sat vremena, je li tako? Muniraj, kurva. Nemojte teške riječi. Kaj teške riječi, uvek kaj. Moram te naklanjati. Nema snage da ponesem to. Inače, ljudi, evo ovako. Pošto nas gleda 13.500 ljudi, želim da najavim da uskoro pravimo Edo pravi pjesmu. Jel distrek? Ne, seri, nije distrek. Znači, nije distrek. E, razočarao se. Edo pravi pjesmu i čao. Ja hoću Edo od tebe rent i distrek.
Pazi, ti možeš dobiti rent samo na tebe. Pa na mene. O, to i treba. Sjebi me onako dobro. Hoću da te sjebem, pička. Hoću da me sjebi. Slušaj, znaš kako ćeš me sjebati? Izmisli mi neki nadmak i pored njega stavi pičku. Ajde sad pište zastane probleme, jer je da bel doktor. To ima reumu i to, donirajte, on vam daje odgovore. Online. Imam pregled, pazi, pregled košta 5 eura. 5 eura, znači pregled. Edo, gleda u zvijezde, begi. Gleda u jednu, u mjesec i komplet sve zvijezde vidi. A... Begi, ovi sa reumatičnim problemima... Da. Čekaj, vidimo kakvi će imat problema. Dijeli ove tablete po Vucimedol. Čekaj. Znači, čovjek kaže ima problema sa psihom. Malo prije sam pio kafu sa ranom, kaže da bi ti izgorilo u glavi, mora ti izgoriti u mišićima. Ako imate problema sa psihom, bavite se nekim treninzima. Aktivirajte se malo na polju bodybuildinga, trčanja, nemam pojma. Uglavnom, trenirajte nešto i psiha će vam... Bazi biceps! Luči se hormon, po svakom se pojačan luči hormon sreće. I, morate povremeno meditirati ako ste dobili krmeće ili bilo. Ham, meditacija se vrši tako što se oženiš, jebe ženu, izmeditiraš je. Ham. Ljudi poslije juka, a da ga zaklava. Kaj što ti ženu zoveš Ada? Dobre, Amene, joj, evo ga. Ada jebate kora u pičku. Ham. Jes napravo, a čekaj da ga bami. Nemoj ga vano, pusti. Šta, to bi bilo to, kaj mu Nira umrla, ko je jebe? Čekaj da kaže, Dare kaže, imam problema sa ženom, zove se mu Nira. A druga žena... Moraš kupit kartu, brat! Kupio je kartu na Balkan Tube Fest i jebi ga. Biće dobro. Ne vreste ljude, ćete vi na Balkan Tube Fest ove godine. Ja znam ko neće. Ja znam i ko neće zaraditi. Evo. Žao mi je ljudi što ne izdoći na Balkan Tube Fest, boga mi je, ali isto tako to mi ne predstavlja prepreku da se vidim s vama. Ko što sam evo, hoće Krkan da uđe. Može Krkan, brate, zovi ga. Ali dajte meni link, ako skontam kako se to sranje pali. Daj Krkan link. Daj, sad ću mu dati. To si vre Krkane! A vi pišete zdravstvene probleme, znači Edo, prosvjetite. Krkan, a evo i meni je isto pisao. Evo mu link. Krkanđi. Ne, ja nisam vidio ovo što. Krkanđi. Čekaj, ne znam da li je ovo Dule, sam ne imel ovo Dule, metriti. Edine, ubaci me u live, šta si se usrao, jebote, pa ne ujedam ja rode, Dule. E, znaš kako rode, znaš kako, brate? Čekaj. Čepovi, brate. Znači, Edine, ubaci me u live, šta si se usrao jebote? Pa ne ujedam ja rode Dule. Druže, znači ovdje imaš tri čovjeka koji su protiv tebe. A ja se nisam tebe usrao, mi možemo praviti live, ja i ti sami. Znači, meni ne treba Juka i Amir ovdje, kontaž. Ako misliš da sam se ja tebe usrao, evo, drtim. Znači, još boksim meć. Bez jebanci, ako hoćeš, pravimo live, ja i ti sami i pričamo. Tako da meni ne treba... Ko je ušao? Pa gdje ste, kašišari, šta ima? Krkanđi! Ko šta plebi? Si pička! Gdje si ljubav? Ja sam Krkane, čoče, nisam... Ja sam vas lijepo gledam kak si jebete, si onako odreda. Pičku, materno, ja onako ko spektator. Sve naravno, ali ovo. Dobro je. Lijepo da se nešto dešava u pičku materinu. Razbijate mi... Dobro, to se konačno malo drma ovo, a? Razbijate mi monotoniju u mome usrano dosad u životu, tako da ono... Tebe reci Krkane, gdje ti živiš trenutno? Čekaj, jesi ti Srbin ili si naš? Ti pizdu Hrvate. Jasno sam. Ne, a te vi pojma. Niko sam ni odakle sam. Ali u stvari od svakog tima. Čekaj, ga banujem. Evo, banuj ti ovo.
Čekaj, čekaj, evo neko je napisao ko je ovaj. Ovo ti je čovjek koji je bio youtuber kad je tebe otac tjerao na spavanje jer su teletabice završili. Gdje je bila ruka Gaspoza? Pazi, on je bio, čovjek je bio na YouTube-u dok ti nisi imao TV u boji. Ma jebe sad to da mi pričamo, jebeš ove hašišare sa strane. Ja sam došao da smi podružim oko ljudi, ove, pošto ne mogu vas safatati nikad na jednom mjestu, sad sam vas vidio, rekao, pa ajde malo popričamo. Šta je bilo koji kurac, gdje je zapelo, šta je sve, lopovi, mafija, banda, kad ne pljačka država, pljačkaju youtuberi, šta se događa u pičku, mater, ne ugoj. Nismo dosta pljede. To ja znam, sve, znam ja vas, vi ste sve javno. Sjećaš se ti Krkane kad smo mi ja i ti zajedno klip snimali? Sjećaš se ti ono. mnogo se, brate, raka nakupilo na YouTube od tad. Ma, pušti to, ali ne samo to, već i ono kad je bilo, recimo, dobre ideje pozovu nekoga da učestvuje, znači i Gastos koji tada. Ma, mogo je da glumi Boga i sve, nije, odazove se, sve sudjeluju u klipovima. Juka je bio u početku, ako se ja nešto kreću, istu, šta ona neka odjava od klipa, može, brate, upadaj, ajde, samo da se trpamo, da se ono, znaš, družimo, da se zajebamo. Međutim, sad je to sve došlo, jel može, a može, znaš, ima li tu kakvi para? Nema, ej jebi ga, onda ne možemo. Jebi ga. Zato se ja je odlučio... Ali čekaj, dolaziš ti na Balkan Tube Fest? A? Dolaziš? Dolazi već zadnjih 5 godina, ale. Zovu me stalno, ali nikako da dođem u pičku. Zovu me stalno. Stvarno si pičku. Majke, šalju mi mail, kaže, imaš gdje ispavati, imaš šta i pojest, rekao, neka, fada, zaradit ću ja svojim svojim ruka. Imaš i fantu popit, platili su. Moraš popit 10 litara fante i objavi 10 storija. Da, to znači. Za fantu baš i ne znam, pa možda zato i nisam došao. Pazi, da bi jeo u mrkvi moraš objaviti kako jedješ u mrkvi. Da! Jel jasno? I to da još kažem nešto lijepo o njoj, a? Le, dobro su će vap. Dobro će vap, jebi ga, pogotovo ako su tamo u Sarajevo ili Banja Luci. ne znam više ni na koji da odem. Okrenem glava mi na tri strane. Sad dobre, je tamo, sad je vamo. Dobre su i u Mostaru, moraš biti konstitivan. Ja nisam, ja sve volim ono što opipam ili što mi uđe u usta pa onda da procijenim, ovako ne mogu, nisam još bila tamo, pa ne znam. Nego šta se niko i kurac drkate oko svega, toliko toga, pičku, matru, pušti. Daj, snimajte ono što i do sad, mislim, znam da ste vi sad svi malo pomjereni na neki veći level, pa morate i da se prilagođavate. Moraš snimat ono što je... To je ono što je mene odbilo od svega ovoga, ja i dalje neću da prestanem da snimam, ali nije meni ovo životna perspektiva, tako nešto, meni je to hobi i dalje ću ja da drkam nešto svoje, ali imam svoja posla od kojih živim i radim, tako da ono... Pazi, kad ovakvi ko Juka uspjevaju na YouTube-u, Jarane. Eto vidiš, a prije 5-6 godina bi pojavio se u krkanuku, isto kao i maca, diskrecija. Tako da ono, brate, kogod se pojavio u krkanuku sad drma, ono, osim mene, u pičku mater. Maca makar ima sise, jebote, vidi Juki je bradat nešto, sad, šta je s njim? Pa mi ima sise, brale. Ne, sad je to moderno. Matiju kažu od steroida. Juka, gdje osviraš na live? Ja nekad u salonu odradim više brada nek frizura, tako da ono, trendovi su trendovi, brate, nema zajbancije. hipsteraj. A Juka, hoće ljudi da odsviraš nešto live? Pa nemoj, da toliko dobro sviram da će prepoznat ko original pjesmu. Nemoj sad, daj jednu šotu odsvira, jebote, kva šotu. Nemoj, brate, imam zadnji 10 maraka u džepu, ako zasvira, neće imat ni to u pičku, mate.
Sere, aj baci Juka, znači... Ljudi, ne mogu, nije mi uključena klavijatura. Sad čovjek donirao pare kada Juka mora svira, matere. Ma da on svira po Njemačkoj pa da svira tamo u klaviru u zatvoru, u ova doba, nemoj zabavati. Ja, zauzete, jedi ga. Ima čovjek svoja, preča posla. Gdje da se obrati, mogu se obratiti ja ovom Dušanu Srbljaku? Hajde. Evo, pošto je napisao je story, pa hajde live samo sa tobom ili sa kim god hoćeš, ali sa, ili sa kim god, ali sa tobom. Da malo pričamo, da se družimo, da te podsjetimo na neke stvari i tako dobri, pošteni, neiskvareni jedine. Slušaj, Dušan, ti znaš o meni neke stvari koje ne znaju ljudi. Ali to nije poenta da sam sad pričao o tim stvarima, nego je poenta da se priča o BTF. Prijetivno. Ja. Pazi ovako, Dušane. Jesmo li ja i ti, Juka, prije BTF-a u Sarajevu, sjedili na Skype-u, jer ja nikad nisam bilo šta od koga da krijem, jesi li ti rekao da ćeš napraviti ugovor da ja dobijem 10.000 eura ako baka prase, prasac, nešto bude srao? Ali u kojem smislu srao? Ne u tom da djeca, slušaj, ne u tom da djeca izlaze na binu pa da uzvikuju neke krmadije, nešto. Ti znaš da mene to ne jebe. Djeca misle da jebe, ali slušaj. A šta je bilo, čekaj, stani, a šta je bilo u BTF Beogradu? Zašto si ti prenio pogrešnu informaciju? Jel sam li ja u Beograd trebao da dođem sa ženom i djecom? Jel ti znaš ko sam ja, Dušane? Znaš, dobro. Jesam li ja tebi rekao, zamolio bih te da se slučajno ne bi krmak približio, ne meni, nego ženi i djetetu, jer ću ga razbiti ko pičku odmah. Jel tako bilo? A šta si ti prenio? A nemojte da se približavate Amiru Hadžiću, njemu treba zaštita. Jesam li ti rekao da ću u Sarajevu, bez obzira, ne zanima me ništa, da neću da idem da ne bi napravio i tebi problem svima, jer meni je svejedno napraviti problem. Ne bi bio prvi put. Dušane, ljubavi, priznaj sam sebi, nama ne moraš, mi znamo, sam sebi priznaj. Htjeli ste biznis, htjeli ste pare, ali mi kojima je YouTube lifestyle, ne damo to. To, Dušane, sam sebi priznaj i bit će ti lakše. Bit će ti lakše, vjeruj mi. Eto, operisao si se skoro, želim ti sve najbolje u životu. Znaš, želim ti oporavak, želim ti sve, ali BTF neće da ide dalje zato što ja ne dam da neko naplaćuje da bi mene neko vidio. Mene može svako da vidi besplatno, ja sam... Čovjek opični iz naroda, ba sjedim, snimam klipove koji Juka, pravim zajebancije, pravim šale, neke tamo svemire, bogove, pa šale. Nećeš ti uzimat pare od moje publike. Kad se budu trebali uzimat, kad se trebaju uzimat pare, mi sjednemo, uzmemo 3.500 eura i spasimo nekom kuću, spasimo nekom život. A ti u Tursku od mojih fanova ići nećeš. Bravo. Kad završiš to s njim, pitaj ga ili ima 100 eura do prvog, informativno. Ok, to bila niska. Ali čekaj, Delik Dule napiše na storiju, gdje su pare što su trebali dati domu za djecu? Nezbrinutu djecu. Gdje su pare, jebote, Lidu? Kako bi bela crkva, tak nekako, mala crkva. Trebali su dati pare za belu, ja. Crna crkva, bela. Za belu, tako. Moja, ili? Ne znam, ajde bi to. To je sirotište u kome Čale... Jeste, znači Čale odrastao valja u tom sirotištu i htio je se na neki način odužit, zato što Čale i Muđa dolaze na Balkan Tew Fest je trebao donira pare toj crkvi, domu, sirotištu. I oni su valjda poslali neku robu, a pare jebi ga. Poslaće nekad, poslaće valjda sljedeći Balkan Tew Fest. Biće, ajde. U ostalom. Ja znam da youtubere sa velikim ciframa boli to što mi imamo takvu raju koja na igranje igrica meni donira 700 eura. Juki donira 700 za 2 sata. Što riješe problem bilo koji. Ali slušaj, to da bi imao, ne možeš biti govno. Ja reži me ovde, znači odmah me sjeci za glavu. Sad da nekom treba 50-100 hiljada eura, to moja raja može da skupi. Ali samo zato što sam ja i namjenski takav da hoću da skupim. Ti, ja sam ti rekao, ti u Tursku nećeš ići. Ti kola kupovat Opelova,
pa da ih još danas od mojih fanova nećeš. Od mojih fanova pare mogu ići samo za pomoć. Dobro, Amire, pusti Dušana sad, meni treba 100 evra za kiriju. Pa zato što je Dušan je svjestan svega, ali diže meni kurac. Pa nemoj meni, znači mi se znamo. Da. Ali pazi, ja znam da ja nisam ništa uradio što bi ti mogao iznijeti da bi naštetio meni, mojoj djevojci, šta ja znam, nebitno. Znači, druže, uopšte se ne plašim, radit ćemo live, nije frka. Radit ćemo live na nekom kanalu koji nije ni moj ni tvoj, bola, meni ne trebaju ti subscriberi. Da ne bude, pazi, sad ispada ja hoću da i sutra radim live jer meni sad subovi rastu. Znači, ako treba, sutra radimo live na kanalu od Krkana. Znači, nije frka. Tri live da radimo, jebote, ja sam uz ostatko za vama. Da je fora. Zajma. Ako ćeš ti meni doći u live i kao pričat o stvarima šta sam ja radio tamo i mene sramotit, dobro, pričaj i to. A prvo ćeš mi morat objasniti stvari gdje su pare koje su trebali za sirotište. O nekim činjenicama o tebi, ba, znam ja šta je. Hoće da priča o tome kako se ti ponašao prema Balkan Tube Festu, njegov stav. Znači, znam ja šta ono će pričat. Kako ću se ponašat, nisu me ubacili ni u jedan program. Nisam bio ni u jednom Balkan Tube Fest filmu. Ok, u jednom nisam mogao, u drugom jednostavno su me zobišli. Možda nis dobro glumio. Pa, ali pazi ovo, došli su visoko kod Nedima. Ja pitam Nedima, reko će doći kod mene, kao brate, nisu mi ništa spominjali. Znači, ono, Nedim, ok. Ili, a visoko i kakan 5 minuta s autom. I nisu došli kod mene. Jebi ga. E, tak ti treba kad imaš dugačak jezik, jebi ga. Šalim se. Jebote, ja moram na svašta reći šalim se, ali tako je meni kad se raspričam, onda znači, onda se kao šalim se. Ali ja se inače prezivam Šalić, to mi stoji u prezimenu, da se šalim stalno. I s druge strane, ako neko misli da ovo sve što smo večeras iznijeli, da je laž, Čale ima snimke sa razgovore sa Dušanom, sa drugim organizatorima Balkan Tube Festa, tako da jebi ga, ja znam da dosta vas ovdje više poštuje Čaleta, ok. Znači, ako treba, Srđane, da ti mene jebeš, jebeću ja tebe. Znači, imamo i audio zapise, sve imamo snimljeno. Tako da, druže, jebi ga. Bujrum! A vidi ti se zloba u očima, ne seri, vrate. Nema, a pazi, ja smatram da je Dušan lijep nakon lik. Za svoje godine lijepo izgleda u faci umlja. Ali oči, brate. Pogledaj oči. Prvi put kad smo se ja i Dušan sreli na prvom BTF-u koji sam ja išao u Beogradu, zagrlio me, dočekao sve ovo, ono, Amir Hadžić. Da je slanina, gdje, brate, uzmi slanina. Ne, neke kompjutere montirao, pa sam ja bio bolestan nešto, pa sam mu pomogao da prenese neke centralne dole na binu, pa kaže on, ne, nemoj ti bolestni, ma ne, a već nekoga jebe, bolestan sam, a prenosio, a ne prenosio. Pa mi dođe Milica, mi dade neke tablete, one su mene resetala, znači zdravo odmah, hvala, sve, svaka čast. Ali Dušane, ja sam za tebe tad bio lik koji te par puta nasmio na YouTube, ali nisi znao moje principe. E, kasnije kad smo počeli principe upoznat, nismo se složili i ja ne mogu nikad protiv tih principa, koliko god oni para donosili. Znači, ja imam sponzore koji mi donose pare i ne treba mi da se prodajem, da šutim, da se zapari 1000 eura. Tako je, Hadžija. Podržavam. Kak je fante, kak je kurac, brate. A super je sve to, ali dok u okvirima normale, ali čim to pređe u robovlasništvo, goni u kurac. Brate, ja, znači, eto, ne znam koliko je od ovih 10.500, ne znam koliko je mojih subscribera. Ja što vam mogu, ako vrednujete moju riječ, ako slušate mene, pa vjerujem da jesu. Znači, ako imalo vrednujete i vjerujete meni šta vam imam reći, ja vas pozivam da ne idete na Balkan Tube Fest, ja vam to govorim, a skupove ćemo mi praviti turneje u svim gradovima. Da. Ali ne na taj, meni plaćat nećete da me vidite. Trgovi postoje da. Veći načini. Ko pa tako smo prije radili, jebote lijet. Tako se prije radilo.
Jebi ga, nađemo se na Meraj, što bi ono rekli. Ozbiljno, ne treba meni skupo, me djeca zaustavljaju na pješačkom prilazu, još viču, mami, mama, slikaj mi s hrkanom, mene su nam otao u pičku maternu. Aj, priznaj da im uzmeš 5 eura za sliku. A dobro, manje. Ipak je manji standard. Ećete se vi kada je samo slika džaba. Nije, ja se uzjebljam u pičku mater, ne znam kako da se postavim. Onda rekao, vi stvarno neko se hoće slikat sa mnom u pičku mater. No, rekao, ajde, dobro. Rekao, ajde sam, nek to bude brzo i bez boga. Serio. Znači, pazi ovo, opis na Instagramu, direktorica Balkan Tube Festivala. Jepo, tele. Zna gdje živiš i... Direktorice, dobila si otkaz. Čekaj, jasno kaže... Što se mene tiče, iako nisam u priči svoj toj, jebem ti mater. Znači, čekaj, jasno kaže, ako čao i uđe svoje... Šta, hoće ti ugasiti YouTube ovaj kanal ako psuješ i to? Da, hoće, da. Znate šta je, ljudi? Hoće, ja toliko psujem da više ne znam šta da psujem, ali nikako da ugasu, pičku mater. Samo, mogu li ja nešto samo reći, nešto što je mnogo bitno? Ajde, Juka, tebe najmanje sam čuo. Slušaj, u vezi Balkan Tube Festa generalno, šta smo ispričali, to stoji ovo, ono, bilo je tu čak i nekih dezinformacija, znaš, ne moramo smo mi svega sjetiti na vrijeme, razumiješ? Ima tu neka ista. Ha? Poenta je ista. Glavna stvar, zašto bi ja, čovjek koji nema veze s ovim, zašto misle ti organizatori Balkan Tube Festa, organizacija, ti ljudi, rukovodioci, glavni tamo, administracija, zašto oni misle da bi mi eto čisto iz kurca uzeli fino, snimali to, da. Snimali ova live. Zašto oni misle da bi mi to, eto, evo, Dušan je Srbljak, ja imam protiv tebe nešto, pa eto, brate, ja ću se javiti privatno. Da. Ja pričam o Balkan Tube Festa i onda stiš, dobijamo odgovore od vas. Bakar da se ne bi bio spomenut da nije napravio sinoć live u kojem on brani taj kompletan sistem u kojem nema pojma. U kojem nema pojma, da. Da. Razumiješ, o tome se radi. Ne radi se o tome, Dušane Srbe, ako ja tebe hoću da sjebem. Nije o tome, ne radi se o tome, čovječe. Radi se da se nama ne sviđa takav Balkan Tube Fest. Ne moraš me nikad ni na šta zvati, ja ću se I mi smo jedini koji imamo pravo reći da nam se to, nisu sponzori oni koji određuju kakav će biti, nego smo mi ti koji je poet srž BTF-a, su youtuberi. Kakvi sponzori ba? Ko će biti neka radi, nije problem da neko iz organizacije, oj, koliko se mora puta ponavljati, zaradi neki novac. Dušan Srbljak tvrdi da nije nikad uzeo dinara od Balkan Tube Festa. Nema problema ni to. Eto ja lud. Ja nemam dokaz na papiru, Dušan Srbljak potpisao transakciju od 50, 20, 50 hiljada eura ili 500. Ja lično nemam dokaz, ali mi je to toliko nelogično da takav biznismen kao Dule, koji radi sa svjetskim kompanijama, medu bit, a meda ne lizat. Slušaj, ja tvrdim da sam organizator. Ja bi tražio sebi mjesečnu nakradu, platu. Ljudi, ja ću dati sve od sebe da to bude onako kako treba. Ali dajte mi neku mjesečnu nakradu. Nema tu puno filozofije. Znači, jednostavno je ko 2 plus 2, da matematično. Generalno youtubera većih na Balkanu ne bi postojalo ni tog Balkan YouTube Festa, tako da ne zavisimo, to je, mislim, ja sebe ne stavljam u taj koš jer nisam u toj priči, ali ne zavisi taj Balkan YouTube Fest, ne zavisite vi od njih, već oni zavise od vas, jer da nije bilo vas, te manifestacije ne bi ni postojalo uopšte. Dobro. Tako da ono, bez vas nema ni većine publike, nema ni sponzora, ni ovo. No, ja ne znam zašto se toliko grizete oko svega toga. Dobro, da, jer ste mislili da je to sve ono, da će to sve biti fair i korektno, ali nije. Ali nemojte dalje da se progrizate, samo odjebite tu čitavu priču i ćao, zdravo. Pa da vidimo kad će onda da održe negde nešto, kad dođu neki ono... Na Balkan Tube Fest... Da, ma ne.
Na ja Balkan sam... Tube dolaze youtuberi sad koji, brate, imaju koristi od Balkan Tube Festa, da se promoviraju, na primjer, neće jadne spominjati ove ruže, ne smijem je se spominjati. Ali nas toga i manji youtubera kojima je potrebna podrška da ih neko vidi i oni dolaze na Balkan Tube Fest. A svako kome ne treba promocija od Balkan Tube Festa, nema ga, brate, tamo. Alo, alo, kome, kojim youtuberu treba fotka? Mi sad pravimo jednog youtubera. Ja i Juka pravimo Wonderija, streamera. Juka mu skupio 1000 eura. Za, da, evo. Nek vam se gaće tresu od toga šta je ova ovdje ekipa sposobna. Prvo smo mu skupili za kompjuter, pa ću ga ja partnerisati sa firmom u koju nijedan drugi youtuber sa Balkana ne može da uđe. Ljudi ne prihvataju. Ispod milijonskih kanala. Ne prihvataju. Tu ide partner, pa ga boostamo, pa mu... A zašto? Zato što smo ja i Juka sa Wonderijem 50 streamova igrali i vidjeli ko je lik. Da je lik momak i po prva klasa, svaka čast. Nema mrve. Lik ide gimnaziju, ba visoko inteligentan lik, nema mrve zla u liku, takve ljude guram. Svaka čast i vama dvojici što takve gurate, znači prepoznaš potencijal, prepoznaš kvalitet i ne znam ni ja, dobru osobu jednostavno, prije svega dobru osobu, da. I to je to, svaka čast. Jer mnogi su s nama se spojili, ali uvijek ima nešto ono, ne možeš ga pogurat. Sturit će ti kurac posle dvije godine, ne možeš. Hoću. Ja ću vam svima tur kure sam prvom prilikom. Samo dok počneš. Da, strano se nadojite, stranjem. Nemojte se jednostavno, evo ja ajmo reći, ko najmanji youtuber od vas, ali ko stariji od vas, mogu reći, nemojte se previše grist oko svega toga, pišite i radite svoja posla, dobri ste u tome što radite, jebeni ste i nastavite s tim, a i samo ono, znači, što prije ignorišeš, neka stranja oko sebe prije nestanu. Znam iz iskustva. Reci. Brate Edine, ja ne znam, ti, aj brate sa njim, aj brate izbaci nas sve, pusti njega u lajdek. On tvrdi da se ti bojiš istine i da se nalago o Balkan Tube Festu. On mora, mora da brani firmu. Ruže, prvo ovako, znači, hvala master za Jack Daniels, boli me kurac. Druga stvar, ja se nalago. Pa jevo majko, kad neko nešto slaže, pa ne mogu 99% ljudi koji su to čuli reći, jebo majku pravo je. Pa bar će 10% ljudi posumnjati. Slušaj, nema se više šta pravdat. Nema se šta pravdat. Gdje su najveći youtuberi? Bravo, bravo, jedini argument. Zašto ne trebamo više pričat. Nije bitna cijena karata, nije bitan onaj poziv, jebote let. Hajde pustite taj svi poziv. Baka prasa govori tamo, pa mora se platiti. Nek se plaćaju 20 eura karte. To nije uopšte bitno. Gdje su svi, znači vi koji ne podržavate ovu priču, boli vas kurac i za Muđu, i za Jasestajna, i za, ne znam. Eto, Vanimi je rekao da će još samo ove godine ići na Balkan Tube Fest. Znači od sljedeće godine vas boli kurac za Vanimija. Da, bravo. Pa eto, Vanimi pošteno čovjek rekao, boli me kurac, idem još ove godine. Sve ekstra, evo prešao čovjek pol miliona subscribera, braćalske armije, tamo, sve ekstra, super priča. Kad se priča stiša, neće ga više zvati. Nema, pa to je on shvatio sad i rekao je ove godine ide i to je to. Mule pita mišljenje o kompleksašu. Zavidim čovjeku što nikad nije obratio. Koga god sam sreo, koliko mi je ljudi reklo, gotivim te samo zbog videa što si snimio sa kompleksašem. Znači, dosta me raje gotivi zašto sam snimao video s kompleksašem. Jedini lik kojeg boli kurac za sve što se dešava. Svi smo mi u fazonu, nećemo se miješati, nećemo ovo, nećemo ono, ali ipak smo tu, jebo ovaj. Lik ima... Nije da ga boli kurac, već ima neki svoj čvrst pravac i sistem i koji je jako dobar. I isprav, barem po mom mišljenju, i pratim ga, kompleksaš da, i ne znam, strašno, znači sve od bildanja do filozofije kad se on raspriča u nekim svojim klipovima po pola sata, sat i to, to je ono, milina za slušati jer u jednom trenutku nema monotonije i dosade kod njega kad ga slušam, pa, da. Čovjek ima inteligenciju veću nek svi mi ovdje zajedno. To je ono moje mišljenje, zato ga i pratim i pogledam njegove klipove. Ali znaš šta sam isto primijetio?
Znači, kogod je na YouTube-u pokušao pričati neke ozbiljne teme, malo Raje je, mlađe Raje je bilo zainteresovano. Ali kad kompleksnac priča, znači, frajer ubaci takvu dozu humora, nemam pojma, ne, znači ima spiku, baš da te zanima, jebo majko. Prilagodi tu i neku ozbiljnu priču, prilagodi je na humorističan način da je slušljiva, jel? Da nisu neke ozbiljne. I kad su ozbiljne političke teme ili nešto, ne znam, nije bilo šta, opet ti je to nekako lakše zaslušati nego da se to ispriča samo onako fiksno kao, e, to je tako i tako, to je ovako i onako. Ne, već, fino to upakuje na tako pametan i dobar način. Ne znam, nije šta, nisam gledao ovaj zadnji Štović koji sam fakt završio, ali izgleda da je stvarno neki završio. Jer ono, završio je poljoprivredni fakultet koji je ono... Dobro. Pa čovjek je, za one koji ne znaju, čovjek je inženjer i čao. Ja šta da je komentar se. Akademski obrazovan čovjek i čao. Da. I on je bio na ovom Sarajevu, ne, Sarajevo Fest. Bio je čovjek, znaš kad će opet biti? Eto, ne znam, nije ništa rekao za Balkan Tiju Fest, ali vidite. Ne, ne bih to, već otišao čisto zbog toga, ali i to je, dan prije toga najavim, ne idem ja tamo da se promovišem, nešto već ono, nemojte se stid koji se uslika, dođete uslikati se on, otišao, odradioš. Pogledajte vi njegov klip o Balkan Tiju Festu kao vloga njegovog i poslušajte šta je na kraju rekao. Dobro, to nisam vidio, pa ne znam. No. Zašto sam došao i zašto više nikad neću doći? Eto. A, da, nešto u tom smislu, da. Pa nisam gledao, pa ne znam, da. Šta sam rekao? Nema, brati. Ali pazi, kompleksaš je jednom došao. On se uopšte nije miješao u ovo. On je gledao sa strane, jednom došao. Ja mislim da ga je gledao miješata, lajte. Ma ima i toga, da. Nemoj, pusti čovjeka kad je tako čisti. pusti ga izme. Reci, brate moj. Evo ga, Wonderi, gdje si Wonderi? Walking Dead. Nokan, mrtav. Ništa, Wonderi, pokrenuti, to je na vrijeme. Pobg da ti se učita, pošto kreće upravo. A, idemo svi, hashtag Munira, znači. Munira je bow, znači. Nemojte jebat za Muniru, znači. Jasmin je dao 20 nekih seka i kaže ako su muđa na vašoj strani, zašto ih nema na live-u? Muđa i Čale prate live, stari mi, onaj, Čale mi piše na Instagramu, tako da to što ne pišu ništa ne znači da ne prate. De, ljudi, Amunira Dominik. Pa, smiju se, crkaju od smije. Pa da. I to što smo u konfliktu ne znači da se ne slažemo oko ove stvari. Da. Zato što imamo isto iskustvo. Jebi ga. Gledaj što Monira leti na čat. Monira. Leti život upi. A znaš ko će ovo sad postati mim? Monira. Monira. Da. Monira mim. Da bi rekao Šavan, ej Monira, gdje ti je mu harem, a? Ajde, otpjevaj. Ajde ti osvijaj nešto. Ne bi rekao, ovaj, gdje ti je klavijatura, s prasprudom. Ne, nisam, tamo mi je u Hrvatskoj, u Okučajima. PA800, jel da? 800, ma da. Bunny hop, hvala za 5 eura, brate. Nego, brate, hoćemo mi ovo završavati, tako mi se igra PUBG. Što smeti me, a men se tako, ne znam, nije ovaj, da, moram nešto. Ništa ljudi. Vranje. Amir se igra PUBG, koga jebe. Ljudi, PUBG ide, znači, do 6 ujutra. Ima da stream snajpam Čaleta sad, eto. Tako je to kad imaš fleksibilno radno vrijeme, a? Hajmo stream snajpat Čaleta, ubit pičku, znači ja... A čekaj, jel oni streamaju sad? Pa ja ga sa Vektorom sad ubijam. Jel oni streamaju sad? Nije live. Brate, dobro, ja... To mi ja, kaže! Amre, jedno pitanje za tebe i Čaleta. Reci, brate moj. Znači, znam da ste imali svađu, ali da respekta nikad nije ponestala. Čale. Meni, jel postoji način da dođe tu do dijaloga između vas dvojice? Slušaj, ja sam takva osoba ko me jednom zajebe, zajebo me za sva vremena. Pazi, ti ne moraš zaboraviti. Ali,
Ali... Pa on je već oprostio, on je tad oprostio. Sluš, okay. Ja nikom nikad ništa nisam zamjerio, ali fora je... Čale je jedina osoba... to Juka zna. Jedina osoba koju sam ja ikad vjerovao. Teks, hvala puno, teks. Jedina osoba koju sam ja, ja sam ženu svoju prije nego sam joj ženio testirao na 100 načina da vidim da li je tu, zbog čega je tu, šta hoće od mene, mnogo puta testiran. Čala je jedini čovjek koji nije nikad testiran, kojim sam ja otvorio povjerenje i zajebao me i neće više nikad. I to je to. Mene otac meni rekao prije nego što se oženiš Juka moraš otići u šumu da treniraš na bukvi. Ja trenirao jedno mjesec dana i kad sam oženio Adu, prvi dan... Zamijenje buku, a? Nije, nego ja sam nju udario nogom, kao šta ti je rekao, čekaj sam da isteram pčele, pa ćemo rašta godoći. Kako a... ide, šurim, kako ide, šurim bika, kako? Da. Čale, kad je ulazio na Skype razgovore s nama, u meni je neka sreća bila, pošto sam imao tu čovjeka da pričam s njim koji je prošao isto što i ja. Ja sam gledao njegove live-ove kad priča o teškom životu i moja žena stoji na pragu i pita jel ovaj tebe čovjek tebe pitao šta da priča u live-u, pošto smo isto prošli. I taj čovjek je tako izgubio povjerenje kod mene i nikad više ga ne može steći. Ali Amire, pazi. To je gotovo. Pazi. Pošto niste više nikako pričali poslije toga, jebote live, sjedite pa pričate zajedno na Skype-u, onaj, ja znaš ti, jer opet moraš ću drugu stranu, bre. Ko što ću ja čuti drugu stranu Balkan Tube Festa, ali jebi ga. Da, ništa što se mene tiče, ja moram doradnje dok mi se nije zatvorila, a drago mi je što smo malo počaskali, i šta znam, ako ste još uvijek niste subscribe-ali, očekujte neke moje nove klipove, čisto je da se malo poreklamišem preko tvojeg kanala, kad je već prilika. Evo sad mi je baš prilika se reklamirao, ne znam šta ću. Radim neke... Čekaj, oštivić, Čuj to ovo. Obećavam 200.000 ako neki čepova. Krkane, ili ideš ti, brate? E, idem da. A čekaj, te banujem. E, to, da, a moram da se namjestim prvo, evo ovako. Vidimo se. Pa, ćao ljudi, prijatno. Banuj ga. Banuj govno kaj je muslimansko, kaj je to sve, banuj kaj govno. Steks, hvala još jednom, pitate kaj, jel ga se sjećaš na CSGO-a? Gdje ćete se sjeća znači, za pare snima, Ništa ljudi, završavamo live, ovi klošari odreše igrat PUBG-a, tako da gledajte. Kod Amira, Juki je PUBG. Znam da niste čuli nikad za njih, ali eto i oni ko snimaju nešto. Ajde. Al Munira Armi, znači još jednom hashtag Munira Armi. Munira je Tito ovog live-a i to je to. Znači Munira Armi, čao. Da, ajmo. Vidimo se, pozdrav. Veliki pozdrav svima i do sljedećeg gledanja.